Da li može biti kasno da se čovjek promeni i počne zdravo da živi u poznim godinama 50. 60. 70. iako je celoga života radio loše stvari? Nikad nije kasno, onog trenutka kad čovjek počne zdravo da žive, odmah će kvalitet života da mu se promeni. Sve čovekove ćelije se nakon 7 godina regenerišu. Nakon 7 godina se sve naše ćelije promene, budu nove ćelije. Neke ćelije se promene posle godinu dana, neke posle par meseci, neke posle 2 godine, ali sve, neke najduže posle 7 godina. Ali sve naše ćelije se ponovo stvore na svakih 7 godina. Znači ti možeš da, ti kreneš zdravo da živiš bez obzira koliko imaš godina. Za neki oporavak, da budeš 100% zdrav, nećeš možda moći za vreme ovog života, ali kvalitet tvojeg života se odmah promeni. Odmah živiš kvalitetnije, bolje. Ne radi se o tome koliko ćeš dugo da živiš, nego koliko ćeš kvalitetno da živiš. Šta tebi vredi da ti živiš 70 godina, 80 godina kao ginjida? Ne, ovo misli na... Pa ne. Na zdrav... Pa zdrav... Na zdrav život. Pa zdrav život, a ključ zdravog života ti je stres. Šta tebi vredi ko u Americi, ja gledam tamo, nose vodu, broje minerale, vitamine, brate, on ceo dan u stresu, radi dva posla, otplaćuje kredite. Nije zdrav život, samo iskreno. Zdrav život je čovjek je spoj tela i duha. Znači, duhovno... Šta tebi vredi, ti imaš... Evo, ja znam jednog prijatelja iz Makedonije. On ima ženu, brate, koja broji minerale, vitamine, šta jede ono, znaš se. On, brate, jede Karađorđevu šniclu, onu svinjetinu, brate, puši cigare, pije pivo, ali nikad se ne nervira. Ona je stalno u stresu. Ona je stalno bolesna. I ta žena je svako malo bolesna. Oj, brate, mislim, ono, ima čovjek jedno 55 godina, možda, razumiješ. On nikad nije bolestan. Mislim, naravno da će da mu dođe na naplatu to što puši, pije. Ali ova koja zdravo živi, ali je pod stresom. Ona je bolesnija od ovoga što puši, pije, ali je fleg, ba, ne nervira se, ba, boli njega ovo. Taj što se ne nervira, taj će duže da živi, iako puši, pije i jede slaninu, on će duže da živi od ovoga što broji minerale, a je u stresu. Ja nisam rekao da ti trebaš da pušiš, piješ i da jedeš slaninu. I da li bi bilo, brate, da nisi u stresu i da se zdravo hraniš. Znači, kad bi ove dve osobe, razumeš, ovaj uzeo od ovoga što je dobro, a ovaj od ovoga što je dobro, onda bi to bilo idealno. A šta tebi vredi da ti prestaneš da pušiš ako se nerviraš? Znate, ključ je, svi problemi se rešavaju u glavi. Kad ti nisi pod stresom,